Dobro večer, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o ubistvu srpskog političara Olivera Ivanovića. Moj gost je gospodin Milovan Drecun, narodni poslanik i predsjednik odbora za Kosovo i Metohiju. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer. Evo, ja bih odmah da krenemo od, kako bih rekla, čitavog ovog haosa koji je bio prethodne nedelje, a odnosi se na opšte kriminalizovanje čitavog slučaja i na optužbe koje opozicija upućuje vladi Srbije, rekavši da su oni zapravo ubili Olivera Ivanovića. Ključno pitanje, pored rasvetljavanja tog zločina koje su neposredni izvršioci, jeste koji su motivi. I otvorila se odmah dilema kod onih koji su realno sagledavali ceo taj nemili slučaj, da li je to početak realizacije nekog plana. Sada vidimo da možda nije bilo ranije tog plana, ali da već postoji jedna osmišljena kampanja koja treba, po meni, da istragu i ceo slučaj usmeri u pogrešnom pravcu i da nekome omogući da politički profitira s jedne strane, s druge strane da ocrni aktuelnu vlast. Ta kampanja je odmah krenula od strane pojedinih opozicionih političara, nekih javnih ličnosti, koji su brže bolje, čim se saznalo za ubistvo Olivera Ivanovića, ocenili da je to političko ubistvo. Ubijen jeste političar i u tom smislu jeste političko ubistvo, ali njihove insinuacije su bile da je aktuelna vlast odgovorna za ubistvo Olivera Ivanovića, od toga da je on kao bio politički protivnik aktuelne vlasti, mada on nije imao tu težinu, što niti je imao poseban značaj da bi neko posredao za tako, naravno, drastičnim merama. S druge strane, da je on čovek koji je jedini mogao da spreči, kako neki kažu, da li podelu Kosova, da li predaju Kosova, što je takođe opet netačno. Oliver Ivanović je bio značajan političar, ali on nije imao neki ozbiljniji uticaj na donošenje političkih odluka. On nije bio u svađi sa predsjednikom Vučićem. Primao ga je predsjednik Vučić u nekoliko navrata. Država mu je pomagala odbranu. Državnim parama smo plaćali njegovu odbranu dok je bio u zatvoru. Davale se garancije da se pusti sa slobode. U Briselu uvek se razgovaralo o tome da je to politički slučaj. Dakle, ako je neko želao da ga politički nekako marginalize, onda mu ne bi pomagao sve to. On nije postigao za njega očekivani rezultat na prošlim izborima u Mitrovici i prema tome nije bio politički problem za aktualnu vlast da bi neko imao motiv. Zašto bi to vlast imala od toga? Pa kažem, nema nikakvog razloga i ništa. Da. Odmah je se znalo da je to za aktualnu vlast nešto izuzetno loše što se desilo ovih dana, zato što uvek neko pokušava da vlast optuži za nešto, mada nema ni jednog razloga, naprotiv. I mislim da bi odgovor porodice pokojnog Olivera Ivanovića trebao da razbije te sumnje. Mislim da oni treba jednostavno, dužni su da kažu istinu i mislim da je supruga njegova rekla da, išli su kod predsjednika Vučića, on je tražio da mu se pomogne ovako, da može jednostavno se živi bolje i to. I ja tu ne vidim razlog i to su zloupotrebe. Ali drugi deo te kampanje je bio usmeren na uvlačenje Rusije u celu igru i to je sada otpočeo članak. Nakon njega javio se neki agent jedne američke obaveštajne službe, ne setim koje, takođe u Rusiji, onda se javlja neki profesor američki, koji takođe, i njemu se daje pažnja i preko ovih stanica Glas Amerika ili Slobodna Evropa, u stvari, šta beše. I drugi, odmah kreću priču oko toga da Rusi su tu, Rusi su zainteresovani za destabilizaciju. Oliver Ivanović je to bio političar koji je imao dobru komunikaciju sa zapadom, sa Albancima i sad se Rusija ulači, znači aktualna vlast i Rusija, evo sada idealnog terena za stvaranje geopolitičkog sudara, pravi se jedno poprište za sukob ruskih i američkih interesa ovde, gde je sve zasnovano na izmišljenim stvarima, ali istovremeno se ide sa pričom da je sever Kosova leglo organizovanog kriminala, da ničega tamo više nema sem organizovanog kriminala, koga tako nema južno od Ibra, Tači, Haradina, Ljima i ostali, to nisu Cveta, kriminalci, oni nemaju kriminalne grupe. Pa da oni su priželjkivali zapravo se raščisti sa tim delom Kosova, sa Severom? Daj, to već dugo pokušavaju, da nametnu priču kako je Sever totalno kriminalizovan, da je tamo bezvlašće,
mada evo rečemo funkcioniše kosovska policijska služba, funkcionišu opštine naše, i da onda neko treba da zavede red tamo. A taj neko, pogađate ko je, Priština, odnosno Albanci preko specijalnih jedinica plus međunarodno prisustvo, i evo razloga da se upadne na sever i da se on jednostavno stavi pod kontrolu Prištini. Taj drugi deo priče veoma opasan, on sluti na pripremu nečega. Tako da u ta dva pravca se ide sa zloupotrebom u bistvu Olivera Ivanovića. Mislim da je ta zloupotreba, ajde oni koji imaju geopolitičke interese to rade s polja, ali što se tiče pojedinaca iznutra, unutar Srbije, mislim da je to ispod donje granice ljudskog dostojanstva. Zarad nekih političkih dobiti, pitanje je da li mogu da profitiraju na tome, zloupotrebljavati tragičnu smrt tog čoveka, da je to nečasno, nemoralno i da ne može da se svede u okvir dozvoljenih političkih sredstava borbe. Ne. Mislim da to izlazi iz tog okvira, ovo nije dozvoljeno, ovo su previše niski udarci i jednostavno mislim da oni koji govore i koji direktno upiru prstom recimo u predsjednika Vučića, da bi tužilaštvo trebalo da reaguje. Ne možete da gradite pravnu državu, ne možemo svi da budemo jednaki pred zakonom. Ako vi recimo optužite mene sam nekog ubio, onda će vas neko pozvati iz tužilaštva. Ali ako ja vas recimo optužim, onda mene niko ne sme da pozove, sam ili nekakva javna ličnost, nekakav glumčić, pevačić, nešto, ili sam neki opozicioni političarčić, eto tako, šiljićari, nešto tu i igram se sa tragedijom čoveka koga više nema. Ali zašto ne iznesu dokaze ako tako jasno tvrde da jeste kriva vlada Srbije? Pa u propagandi koja se zasniva na lažima nema dokaza. Kako da ih iznesu kad nema dokaza? Predstavnici Srba u kosovskoj vladi su također rekli da ne bi trebalo politizovati ceo slučaj i da svi moraju da i Srbija i kosovska vlada učestvuju u pronalaženju nalogodavca. To će biti jako teško. Odbijen je zahtev zvaničnog Beograda, da naši istražni organi učestvuju takođe u istrazi, gde je bilo jako važno prikupiti neposredne dokaze kojih ima na licu mesta, dakle na mesto izvršenja zločina, a onda obraditi na valjan način te informacije. Mislim da Priština nema šta da krije. Oni bi to prihvatili. Ali odmah se oglasio američki diplomatski predstavnik i rekao da Kosovo treba da vodi istragu. Dakle, bez Srbije. Zašto? Recimo da sam ja na mestu nekog od albanskih političara u Prištini, ja bih prihvatio dolazak istražnika i podelio odgovornost. I onda niko ne bi mogao da mi prigovara nešto si sakrio i ostalo. Ovako zaista se rađa sumnja da oni nešto žele da sakriju i već vidimo da je istraga dosta traljavo sprovedena. Prvo, kad pogledate one žute trake koje nas označava mesto, jedan mali prostor je, ne možete tako da sprovedete istragu. Drugo, onaj zapaljeni auto, po meni je to lažni trag, ubistvo je suviše dobro planirano, profesionalno izvedeno i nije ostavljen ni jedan trag koji bi zaista mogao da odvede ka onima koji su izvršili taj zločin. A pogledajte recimo ono što možete od građana da saznate u samom delu Mitrovice. Policija i ti istražni organi su uzeli snimke kamera, tražili samo tu negde oko kuće gde je partijska kancelarija Olivera Ivanovića i kamere okolne kuće koje gledaju ovamo ka severu, a kamere koje su okrenute dole ka južnom delu, ka Ibru i ka južnoj Kosovskoj Mitrovici, te snimke uopšte nisu tražili. Znači, samo ima to ovaj deo naviše, onaj deo naniže, negde je otvoren put bio za bekstvo oni koji su izvršili ubistvo. Dakle, već tu vidite da jednostavno neće biti ozbiljnih tragova. Način na koji će i to malo trago biti obrađeno takođe problematično. Otkud mi znamo šta će nam oni poslati od tih informacija, kako će ih obraditi, da će nam poslati jednu realnu obradu prikupljenog materijala ili će jednostavno nešto pridodati, nešto oduzeti. A ako nema tragova na mjestu izvršenja zločina koji mogu da ga rasvetle, onda preostaje jedino sa obaveštenim putem dođe do informacije. Mislim da tu ima već... Zato vas pitam šta je rešenje zapravo. Pa tu ima mnogo više prostora, ali mislim da nema političke volje. Prvo, Priština sigurno neće podeliti obaveštene informacije sa Beogradom. Drugo, postoji ta ilegalna tačiva služba kojom rukovodi Kadri Veselji, koja je iz Južne Mitrovice, koja je prisutna, sve prisutna na Kosovu i Metohiji, čak i na severu, preko svojih ljudi, u svim institucijama, u strankama, u organizovanom podzemlju. Dakle, i oni sve znaju šta se dešava
na Kosovu i Metohiji. Od njih se neće dobiti informacije, mogu da ih dobiju zapadne službe, ali neke, ni sigurno ne. Zatim imate izveštaj State Departmenta koji je upozorio na moguće nerede nekoliko dana pre nego što se desilo incident na severu Kosova. Ja sam javno rekao da bi zaista, ukoliko Vašington želi da se rasvetli to ubistvo, sem toga što sprečava srpske istražne organe da učestvuju u istrazi, da bi trebali da podele sa nama, ako zaista žele razrešenje tog ubistva, da podele sa nama, to je srpski političar, nek deli sa Prištinom, nek podeli sa nama obaveštene informacije na osnovu kojih je napravljen izveštaj. Znate, kad pravite takav izveštaj, uzmete dopise, službene dopise, beleške koje šalju vaše diplomate i uzmete procene vaših obaveštenih službi. Njihove procene se prave tako što njihovi agenti, ljudi na terenu skupljaju određene informacije, šalju ih svojim centralama i tamo se prave procene i daju se State Department. Oni kaže, aha, ovde je registrovan, recimo, plan da se tu destabilizuje, postoji neka grupa koja može da izvede neke aktivnosti, pričaju da će da se spremi za nešto, nabavljaju oružje i na osnovu toga se formira jedna procena. E, te obaveštene informacije mislim da bi možda mogle da nama, kada ih mi obradimo, ukažu na potencijalne izvršioce. Takođe je prisustvo, recimo, britanskih specijalnih službi bilo uočljivo poslednjih par nedelja, uključujući sever Kosova, oni su tamo nešto radili, želeli su da saznaju nešto, skupljali su informacije. Dajte da vidimo do koje se informacije došle. Dobro, ali EULEX i FORS nisu uopšte glasili, to je da, nešto zvan upada u oči. Ništa da, ni EULEX ni FORS, samo se komandant FORA sastao sa predsednikom opštine Severna Mitrovica i rekao da je njihov mandat, da će oni čuvati mir, umesto da su odmah prvog dana oglasio, ali znate šta, FOR ima svaki kontingent, nacionalni kontingent u FOR-u, to su pretežno članice NATO, imaju svoju obaveštenu službu na Kosovu i sve su veoma, veoma prisutne. Veoma dobro prate šta se deša. I sad pogledajte situaciju da ne bude da na pamet pričamo da te službe dobro znaju šta se dešava. Izveštaj Nemačke obaveštene službe BND iz 2005. godine, ako se ne varam, o organizovanom kriminalu na Kosmetu, pa izveštaj NATO-a, Bela knjiga organizovanog kriminala na Kosmetu, tako, čini mi se, tu je negde isto bila 2004. ili 2006. godine, nemoj svetim, ja sam objavljivao delove toga, to su sve poverljivi materijali. Takođe, organizovan kriminal, gde imate biografije svih ovih, od Tačija, Haradina, Ljimaja, Kadrije, Veselija, i piše tačno kojim se kriminalnim poslovima bave, za koje zločine se, recimo, terete su i počinili u vreme rata i posle rata, za koje ubistva, imate kompletnu analizu Hšika, te njihove obaveštene službe. Dakle, kad pogledate, oni apsolutno dobro znaju imena ljudi koji su nosioci tog organizovanog kriminala, čime se bave, gde su i sedišta, kako su međusobno povezani, šta rade u regionu, sa kojim drugim mafijama su povezani. Ako vidite iz tih publikacija da su oni uspevali da saznaju sve šta se dešava na Kosovu i Metohiji, prosto ne možete da poverujete u to da oni sada ništa ne znaju, da nisu uočili bar neke detalje u pripremi ubistva Olivera Ivanovića, da sad ne mogu da dođu do nekih saznanja, a tu je i Republika Albanija, koja bi takođe možda mogla da da neke obaveštene informacije, jer bila je priča nepotvrđena, ali nije ni demantovana. Ja sam iznosio u javnosti, očekujući da vidim da će neko da demantuje, da je jedna grupa pucača, profesionalnih ubica iz jedne evropske zemlje došla pre mesec dana u Tiranu i tamo je bila u tom vodećem tiranskom kriminalnom klanu. Da li je to tačno, gde su otišli, šta se dešavalo? Dakle, mi za sad imamo samo jedan trag, to je onaj automobil. Profesionalci ne rade tako, oni prvo unište serijski broj, ostavljen serijski broj, da bi se priča okrenula ka Srbiji. Evo, vlasnik je prvi bio Srbin, da, ali on pokojen. Nema ga među živima više. E sad da odjednom kaže onaj, ništa ne iznose ga i posle kažu, posle toga neće iznositi detalje dok tužioci ne saopšte nešto više. Znači da je ali, sve to u stvari ali iznet jedan smanjeno. Detalj. Ali iznet jedan detalj. A taj detalj kaže ovako, vlasnik vozila, poslednji vlasnik tog vozila,
je negde u centralnoj Srbiji, ali ne znamo mu nacionalnost. Ali čekajte, ako mu znate ime i prezime, onda ćete lako saznati nacionalnost. A ako mu ne znate ime i prezime, kako znate da se nalazi u Srbiji? Ali to je ono što sam rekao. To je potpuno pogrešno usmeravanje istrage. Dakle, to je vezano za ovo što su radili pojedini opozicioni političari ovdje neke javne ličnosti, sa nastojanjima Prištine da sakriju prave tragovi, da preusmere odgovornost na Beograd. Dakle, on se pojavljuje, taj iz KPS-a, mislim da je portparol bio, ode jedan detalj iz istrage, a posle kažu nećemo da saopštimo ništa dok tužioci to ne urede, usmerava nas pogrešno, aha, u centru Srbije, onda se pojavljuju priče o srpskoj mafiji na severu. Niko ne spori da srpska mafija na severu postoji. Da. I izuzetno je aktivna. I može da učestvuje u mnogim prljavim nezakonitim radnjama. Ali ona samo tranziciona mafija u smislu da je ona pomoćna mafija za albanski organizovani kriminal. Znate, kad pogledate ove publikacije o kojima sam govorio, na primjer publikacija NATO-a vezano za organizovane kriminalne grupe na Kosmetu, tu se govori samo o albanskim kriminalnim grupama, klanovima. Nema srpskih klanova, oni govore o srpskoj mafiji, ali nema identifikovanih klanova na severu Kosova. Možda je nešto istvoreno što bi kasnije što bi moglo da liči. Da, nema nikakve sumnje da je u pitanju, da je u pitanju postojanje srpskog podzemlja na severu Kosova i da su tamo strukture vlasti koje su na Kosmetu veoma, veoma slabe i ranjive. Ali opet kad pogledate kakav je motiv, jer uvek prstom se upire prvo tu negde na te. Dakle, Oliver Ivanović je govorio o toj mafiji, ali znate šta, ko smeta mafiji? Možemo ja i vi da govorimo koliko god hoćemo o mafiji. Oni samo mogu da nas slušaju i da se smeju. Zašto? Zato što nemamo moć da se obračunamo sa njima. Ali, da sam ja recimo tužilac, da ste vi recimo sudija ili načelnik policije ili neke službe koji mogu da im nanesu štetu, da ih uhapse, da prekinu njihove poslove, e onda bismo bili na udaru mafije. Oliver Ivanović nije imao tu moć. On je mogao da priča i priča o tome, nije mogao da im nanese neku štetu i njihovim ilegalnim poslovima. Dakle, opet i tu vidite da motiv nešto nije baš dovoljno jak. Interesantno je da opozicija u Srbiji sada govori o tome da je vlada Srbije kriminalna, a imamo situaciju da prije dolaska Srpske napredne stranke na vlast je prosto cvetao kriminal i vlast je bila umešana sa tajkunima u razno razne poslove, a i građani, a i novinari su ubijani tada. Znaš šta, kolika je bila kriminalizacija države i društva dok su oni bili na vlasti, svi me dobro poznato. Setite se, krenite od kriznih štabova, pa nadalje, pa svakodnevnih ubistava i to šta se sve dešavalo. Setite se ubistva Zorana Đinđića. Šta se posle toga dešavalo? Koliko su ono pohapsili? 10, 11, 12 hiljada ljudi. Sad stotinama njih plaća i država mora da plaća odštetu zato što su nezakonito hapšeni, zato što su prebijani. Ko zna šta su im sve radili? Da bi iznudili priznanja. A sada govore o nekom zastrašivanju koje sprovodi. Da, ili govore da je trebalo, da je država trebala da zaštiti Olivera Ivanovića. Da spreči njegov ubistvo. Da je država naša sve prisutna na Kosovo i Metohiji. On nije ubijen u centralnoj Srbiji, gde država funkcioniše u punom kapacitetu. Nego na severu Kosova. A drugo, da je to sve tako lako. Ja pitam te iste koji optužuju aktualnu vlast da nije uspjela da sačuva Olivera Ivanovića. A što vi niste sačuvali Đinđića? Ubili su ga u sred Beograda. Što ga niste sačuvali? Imali ste policiju, vojsku, službe, sve ste imali. Pa što niste sprečili to ubistvo? Pa znate šta, imate ljude poput Čanka, koji je javno govorio, onaj pokojni mafijaš, narkodiler iz Novog Sada, da su jednostavno se pitali, pa šta je on tražio tamo na Bine, no, kad su rušili Miloševića, kad su izveli onaj puč. Pa nisu mogli bez njega da srušimo vlast. Pa je posle on sa njim bio u veoma dobrim odnosima. U veoma dobrim odnosima. Pa sarađivali ste sa najgorim mafijašima. Kobajagi da rušite vlast. Pa da li ta vlast onda može da bude uspešna? Da li ta vlast može da bude čista? Pa ne može, u startu kad se dogovorite s kriminalcima i radite s njima, vi ste kriminalizovani kao vlast, kao država. To je dokaz da je država tada bila dok su oni vodili kriminalizovana. I onda sad se okreće u potpuno drugom smeru pričali, znate šta, najbolju ocenu svega toga daju građani. Građani su dali ocenu od 2012.
pa su dali ocenu dve godine kasnije, pa opet dve godine kasnije, pa će sada dati na beogradskim izborima, ne možete ipak da prevarite narod. Možete deo njih. Ja kad čujem neke izjave, kad čujem šta se negde piše, eto moram da priznam, ne gledam te društvene mreže uopšte, ali negde u novinama i na sajtu ja nekim pročitam kakve budalaštine se pišu, onda jednostavno shvatite da jedan deo ljudi ili je toliko zlonameran ili toliko prepun mržnje prema aktuelnoj vlasti, pretpostavljam zbog gubitka vlastitih pozicija koje su imali ranije, da jednostavno potpuno zaborave na bilo koju granicu normalnog ljudskog ponašanja. Ali to nije način da se u političkom smislu porazi aktuelna vlast. Ono što je potencijalna opasnost, rekli ste da ovo nerešavanje slučaja ubistva Olivera Ivanovića može da ima ozbiljne posledice. Na šta ste tačno mislili? Ako se brzo ne dođe do nekih ozbiljnih tragova, da bi smo mogli otprilike, ako ništa više, da razaznamo motiv tog ubistva i da bar naslutimo ko su naredbodavci svega toga, onda se otvara veći otvoren prostor i samo može da se širi za razne manipulisanja, za razne špekulacije, nagađanja, kao ovo što se radi, što se upire prst sada prema Beogradu, ali onda može da se sa protokom vremena, bez odgovarajućih saznanja ko su izvršioci, ko su naredbodavci, sve više će se otvarati prostor za opasne planove, kao što je ova priča, aha, Sever je kriminalizovan, to 100% hara mafija, i sad neko mora da sredi to stanje. A ko bi drugi, nego Priština, uz pomoć možda međunarodne zajednice. I onda se čuju upozorenja, koje ponajprije iz Amerike dolaze, od nekakvih stručnjaka, Beograd da ne živi u iluziji da će moći sever Kosova nešto kao da uzme, ili to Beograd digne ruke od severa Kosova. Čak imate izjavu jednog tog njihovog profesora, koga svi sad tamo zapadni mediji citiraju, da je ovo ubistvo možda i dobro za napredak Kosova, za razvoj demokratije, zato što će Beograd konačno da shvati da ovo ne može više, da ta mafija koja hara severom Kosova, da ne može da se prihvati, da nastavi da deluje tako, i onda Beograd mora da se pomiri sa sudbinom da niko drugi nego kriminalci najgore vrste, Tači, Hrdina i ostali, oni zavedu red i oni se izbore sa kriminalcima na severu Kosova. Kako je moguće da neko, da čovek zdravog razuma može da poveruje to priču, i ima oni koji u centralnoj Srbiji veruju, ja to ne znam, ali ti ljudi koji tako razmišljaju su očito u problemu, na svu sreću većina građana nije toliko naivna da bi prihvatila te budalaštine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je ipak proteklog vikenda otišao na sever Kosova, gde je razgovarao sa Srbima, i oni su ga ovako jako lepo primili. Evo, imali smo priliku i da vidimo uživo razgovor sa njima, pa evo da prokomentarišemo i to. Vi ste čak rekli da je to jedna vrlo rizična poseta, ali... Da, to je jeste rizična poseta, ali je bila prelomna. Znate, to je bila klackalica šta će se dešavati dalje. Već je počela priprema za eventualni upad na sever Kosova. Medijska priprema. Beograd kriv, Rusija se umešala, srpski kriminalci, pire se prstom na nekog, ne znam tačno kako se zvaše, da budem prvi počujem za to da je gospodar života i smrti kao na severu. I evo opravdanja za intervenciju. To je moglo da dovede do haosa. Predsjednik Vučić je to po meni shvatio i otišao je. I mnogo je bilo rizično. Znate, tamo gde Daud Haradinaj organizuje takozvane veteranove kada protestuje kad Vučić bude tamo, tamo gde haraju organizovane albanske kriminalne grupe, srpske kriminalne grupe na severu takođe prisutne, tamo gde imate radikalne islamiste, ekstremiste, teroriste, ne može da bude poseta bez rizika, i tamo gde je država Srbija gotovo da nije prisutna u bezbednosnom smislu. Zato je bila rizična. Rizična je bila po srpski narod. Koliko je ljudi bilo u Lapnjem selu dole? Iz svih krajeva. Vidite, su bili i Goranci i ostali. Ti ljudi su morali da se vraćaju noć tamo. Sve je bilo rizično. Sve je to trebalo
pripremiti i organizovati. Bilo je pokušaja od strane Prištine se spreči dolazak, ali je to bila poruka koja je imala preventivnu funkciju. S jedne strane je trebala da smiri srpski narod i da pokaže da ubili su nam jednog od najviđenijih političara, ali je zato predsednik Srbije došao tu njihovu samoproglašenu nazovi državu. Predsednik Srbije je tu. On je sa vama, država je sa vama. Smirite se, ostanite tu. Okrećemo se budućnosti. Bili Srbi sa Kosova, da, naravno, okrećemo se budućnosti. Kao što opozicija kaže da su autobusi išli iz Srbije, ne znam, na Kosovo to sa kosovskim čuo. Srbima. To budalašteno nisam čuo. Da, pa evo ja, da vam kažem, to ne, je bila vest pa dobro, tih dana. To već sada ljudi koji verovatno ni na karti ne znaju da pokažu gde se Kosme nalazi, a kamoli dobro, da znaju mentalitet Srba. Tako da, te, kad bi te takve prevare mogle da prođu, super bi bilo. Dakle, imate tu poruku i okretanje budućnosti, šta da uradimo da bismo vam pomogli da opstanete. S druge strane, to bila preventivna, preventivna poseta jer je poslala poruku da onima koji žele eventualno da iskoriste ubistvo Olivera Ivanovića za realizaciju nekih drugih ciljeva, kao što je upad na sever. Nemojte to da radite, država Srbija to neće prihvatiti, evo ja sam tu. Tako što sam ja tu, ako pokušate nešto, država Srbije će biti tu i na severu i zaštitit će taj narod. I mislim da je to zaustavilo planove kojih je evidentno bilo. I da su bilo tenzije, dakle, smirene, kako su ocenili i srpski političari na Kosovu. Da. I ono što je dobro, znate, u razgovoru predsjednika Vučića sa našim narodom na Kosmetu, čuli smo s jedne strane lične probleme gdje ljudi traže rešenje ili im je teško, mnogo teško živi kad vide svog predsjednika, svako gleda da ispriča svoju muku. Pa neće da priča muku recimo astronauta koji idu na mesec ili na stanicu neku gore u svemir, nego će da priča svoju muku. A ta muka mu je kako će recimo da o to malo stoke što čuva da preživi ili kako će da se zaposli negde, kako će da opstane. I tu su muku pričali. Vi iz te muke vidite koji su problemi srpskog naroda. S druge strane, bilo je dosta onih koji su ukazivali na probleme u funkcionisanju naših institucija na Kosmetu. Da li je u pitanju ekonomska oblast, da li je u pitanju obrazovanje, zdravstvo. I iz toga vidite šta trebate da ispravljate. To je predsjednik čuo ono iz prve ruke. Gde trebate da usmerite pažnju? Kako da ravnomernije rasporedite ono što država radi da bi pomogla opstanak srpskog naroda? I zato je ta poseta bila toliko dobra, toliko značajna. Ona je i smirila taj srpski narod. Ne mogu da razumem ljude koji se sprdaju kada je ona žena koja je muž ubijeno terorista, kada je tražila pomoć za svoju porodicu i za sina. Taj mladi dečko koji je bio sa Šajkačom, sećate? Da, da. Koji je tražio zečeve, je li tako? Ne, tražio je da dobije neku jagnjad ili oca tako zato što čuva to. I ovu priču, i ova druga priča da, bila. Da, pa je bio, pa je bio onaj traktor i ostalo, znate šta je. Jer oni su skromni zapravo. Da li ste videli njegov osmeh kada je predsjednik rekao da, evo, neko će dati. Ljudi su gledali taj prenos, javljali su se, bili su pogođeni. Naši ljudi u centru Srbije osetili su muku tog naroda. Za razliku od ovih takozvanih opozicionara koji troše po 1000 evra na luksuznim jahtama, po restoranima i ostalo. A taj čovjek dole da bi zaradio, da bi zaradio da tri obroka sebi, da stvori, da, tri obroka, mora da ima i ovcu i kozu i parče zemlje i ostalo. Njemu to mnogo znači, jer bi morao da je kupi, a nema čime da kupi da bi mogao da je čuva, da dobije nešto mleka, da dobije nešto sira, da ima za svoju porodicu i to njemu mnogo znači. I to je prava borba za opstanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Odatle sve počinje. Da su tu, da mogu da se ogreju, da imaju kuću, da imaju šta da pojedu, da imaju šta da obuku, da može neko da im pruži zdravstvenu pomoć kada im zatreba, da imaju gde da se školuju. To predsjednik Srbije treba da radi. I ne samo predsjednik Srbije, predsjednik bilo koje države kada je u pitanju narod. Kada je reč o rešavanju kosovskog pitanja, predsjednik Srbije nije isključio i mogućnost referenduma u budućnosti da bi se građani izjasnili, pre svega kada je reč o granicama, da ste vi rekli da to nisu te granice kako se pominje u medijima. I tehnički dijalog Beograda i Prištine je trenutno prekinut, ne znamo još uvek kada će biti nastavljen. A evo jedan komentar na tu novu situaciju i šta možemo da očekujemo. Delegacija Beograda koja je bila na tim tehničkim pregovorima nije mogla drugačije da odreaguje. To je iznuđeno rešenje. Ubio im jednog od najviđenijih srpskih političara i vi sad nastavljate
razgovor kao da se ništa nije desilo, dobro, bilo je neko ubistvo, ajmo sad dalje da razgovaramo. Ne možemo da razgovaramo. Jer suština razgovora je da se poboljša kvalitet života ljudi koji žive na Kosovu i Metohiji. Da im se garantuje sloboda kretanja, da im se garantuje pravo na život. Ovde je na najgori način ugroženo pravo na život i sad ajmo da nas... Ne. I naravno, trebalo je prekinuti te razgovore i reći dajte dok se ne reši. To je naša vrsta pritiska na Prištinu i na međunarodnu zajednicu koja je prisutna na Kosmetu da se reši ubistvo Olivera Ivanovića. I neophodno je rešiti ga, ali ne znamo da će biti rešeno. Onoliko koliko država Srbija bude sa svoje strane mogla da dođe do nekih podataka, možda će on biti bliže rešenju. S druge strane, za nas je neophodno da se dijalog nastavi. Prvo, da bismo formirali zajednicu srpskih opština, koja bi značajno poboljšala u narednom periodu položaj srpskog naroda. Drugo, da se na dnevni red stave nove teme. Pitanje imovine je veoma važno. Srpski predstavnici u takozvanoj vladi u Prištini sada su preduzeli određene korake, dogovoren je da novi panel gde će se rešavati pitanje spora oko imovine, jer ono što je Priština progurala jednostrano, a to je taj zakon o Agenciji za verifikaciju potvrđenja imovine, je bio pokušaj da se legalizuje nasilno otimanje srpske imovine. Srpski predstavnici su se tome suprotstavili, uspeli su sada da dođu do nekog rešenja koje će situaciju značajno poboljšati u korist Srba da mogu da odbrane svoje pravo na imovinu koju imaju, koju Albanci pokušavaju da im nasilno uzurpiraju da otmu. Položaj Srpske pravoslavne crkve i njene imovine, povratak proteranih, rešavanje sudbine nestalih, sve su to izuzetno bitna pitanja. E sad, između te dve stvari, da treba da se razreši ubistvo Olivera Ivanovića i ove potrebe da se nastavi dijalog zbog interesa srpskog naroda, zbog interesa države Srbije, tražimo odgovor na ovo pitanje što ste rekli. Dijalog će biti nastavljen pre ili kasnije. Priština opstruiše taj dijalog, evo koliko već 13 meseci nisu imali pregovarača. Njima je u interesu da nema nastavka dijaloga, da se poništi sve ovo dalje, to što je realizovano, ali da nema zajednice srpskih opština. A s druge strane, ovo što vi govorite oko granica, što je rekao predsjednik Vučić, on je to rekao da će dok ne rešimo pitanje granica, da nas neće primiti u Evropsku uniju. Mi nemamo granicu sa Kosovom. Mi Kosovo ne priznajemo kao državu. Ali će, to je figurativno rečeno, znači neko će tražiti rešite ga, jer za većinu članica Evropske unije Kosovo je nezavisna država. I oni hoće da mi rešimo naše odnose sa tom, za njih nezavisnom državom. Pet članica ne priznaje Kosovo kao državu. Niti ćemo mi priznati. S obzirom da većina tih zemalja, odnosno one koje su priznali za Evropsku uniju, očekuju da preko članstva Srbije u Evropskoj uniji izdejstvuju od nas priznanje Kosova kao države. Mi krećemo sa jednom drugom pričom. Da nam ne bi bila nametnuta neka nova rešenja. Da nas niko ne pita ništa. Sa recimo jednog trenutka Kosova i Albanije ujedina. Mi to nećemo priznamo, kako ćemo da sprečimo? Kao što nismo mogli da sprečimo ni jednostavno proglašenu nezavisnost. To je pitanje za Tadić i za sve ostale. Šta ste uradili tada sa vašim prijateljima? Govori se da to pitanje demokratije, samo ljudskih prava, pa ćete sa prijateljima sa Zapada da rešite. Pa što niste sprečili jednostavni akt nezavisnosti? Dakle, predsjednik Vučić je rekao ovako. Albanci kažu, priča je završena. Mi smo proglasili državu, imovina države Srbije koja je bila tu, od trenutka proglašenja postoji imovina te samo proglašene države, od Srbije se samo očekuje da prizna Kosovo i da onda krenemo da gradimo dobrosusedske odnose. To je plan Albanaca. To je ono što oni nude i što traže da podrži cela međunarodna zajednica i Srbija da podrži. I kažu, nećemo da razgovaramo ni o čemu drugom. Mi nemamo mogućnosti da ih nateramo da odustanu od toga. Moramo da idemo jednim drugim putem. S obzirom je to neuspešna tvorevina, nema mogućnosti da dalje napreduje u smislu sticanja punog međunarodnog pravnog kapaciteta, a ne može da ga dobije u punom smislu bez članstva Ujedinjenih nacija. Očigledno da oni stoje, da su u pat poziciji, ne mogu dalje da napreduje u tom smislu. Mi sad kažemo ovako, ajde da mi otvorimo unutrašnji dijalog, da vidimo šta mi da ponudimo. Do sada smo mi samo govorili nećemo da priznamo Kosovo ovakvo Kosovo kao državu. I nećemo. To je tačka. To svi znaju.
I rekli smo, ako nam postavite uslov da zarad članstva u Europskoj uniji, da mora da priznamo ovakvu samoproglašenu državu, nećemo u Europsku uniju. Jasna pozicija. E, ali dajte da vidimo, možemo li da uradimo nešto pa da uđemo u Europsku uniju i da rešimo kosmetski problem. Da izbjegnemo pritiske, da sačuvamo i Republiku Srpsku. Jer, uslovno da kažem, kolateralna šteta našeg nerešavanja kosmetskog problema može da bude gubitak Republike Srpske. E sad, unutrašnji dijalog treba da iskristališe neke stavove, neka naša viđenja, kako mi vidimo rešavanje kosmetskog problema, za razliku Albanaca koji ga vide jednostrano. Oni su odlučili to. Država, mi samo treba se složimo s tim. Na kraju ovog procesa unutrašnjeg dijaloga, predsjednik Vučić je rekao da će to biti za jedno 3 meseca, on će izneti jedan inicijalni predlog za razrešenje kosmetskog problema. To znači da ćemo mi ponuditi Albancima da sednemo za sto i da razgovaramo o tom našem početnom predlogu. Oni sad neće im da čuju za to. Ni oni, ni Amerikanci. Da saradnje sa njima ne postoji zapravo rešenje, da oni moraju, da to je uslov zapravo da oni sarađuju. Da mi, naravno, pa mi hoćemo da se govorimo. Oni znaju da ne mogu dalje da idu ovako. Znaju da ne mogu dalje. Mi sada hoćemo, dakle, da kažemo, ali kad vas neko pita, mene su pitali diplomati za malje koje su nam naklonjene, dajte, kaže, vi treba da se borite, ali dajte predlog za šta se borite. Vi samo kažete, nećete da priznate ovo, dajte neki predlog, šta je. Taj naš predlog će biti na stolu. I mi treba da pokušamo, znači, kad ga prihvatimo kao država, kao društvo, ne možete da očekujete potpuno saglasje svih relevantnih aktera, političkih subjekata, društva, ostalo, ali bar većina da prihvati, onda izlazimo s našim predlogom. I onda imate dva predloga. Imate albanski, Kosovo nezavisna država, Srbija priznaje Kosovo i uspostavlja dobrosusedske odnose. Srpski predlog će biti drugačiji. Ako uspemo onda da sporazumno rešimo taj kosmetski problem, sporazumno, dogovorimo se i da on bude podjednako dobar ili podjednako loš za obe strane, a ne jedna dobija sve, druga ništa, onda već menjamo situaciju. Postigli smo rešenje, to rešenje će prihvatiti Evropska unija i Rusija, Amerika i svi, rešili smo taj problem, onda se otvara put i ka Evropskoj uniji, uspeli smo da sprečemo potpuni gubitak kosmeta i uspeli smo da ojačamo Republiku Srpsku. Samo da vas podsjetim, pre par večeri je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik na jednoj beogradskoj televiziji rekao da će zamoliti predsjednika Vučića da ne odvaja pitanje Kosova i Metohije od pitanja Republike Srpske. Ja to govorim već par godina. To zapravo isto, da. Da mi vodimo računa i da znamo da je opstanak Republike Srpske povezan sa time kako će biti rešen kosmetski problem. I moramo da vodimo računa o svemu. Republika Srpska, u njoj živi naš narod, srpski narod. I ne smemo da dozvolimo njen gubitak. Evo, za kraj imam samo još jedno pitanje. Da li je zapravo poseta predsjednika Vučića severu Kosovo pokazati da će Srbima na Kosovu biti ispravljene nepravde koje su bile sve ove godine? Da li će se konačno ispraviti? Na koje nepravde mislite? Pa, evo, konačno je neko došao da ih sasluša. Evo, rekli smo malo pre odlazio je predsjednik Vučić, tamo su prisutni ljudi stalno na čelu sa Markom Đurićem iz Kancelarije Vlade Republike Srbije i iz drugih ministarstava. Naravno da govorio sam malo pre... Ali prosto tekovi o nekih prethodnih vlada koje nisu brinule. Pa nije bitno njima, i oni prethodni, da. Dakle, ovde treba samo ispraviti tu neravnomernost u količini pomoći koju pojedinci dobijaju od države. Kad kažem pomoć, mislim na sve, da je to i zapošljavanje, i recimo pomoć u građanskom materijalu, i za započinjanje nekih poslova, dakle, sve ono što država daje, i kvalitet obrazovanja, i zdravstva, naročito, sve to mora da se podigne na još bolji nivo, i koliko je god moguće da država Srbija utiče na smanjenje prisustvo organizovanog kriminala, korupcije na severu Kosova. To je prije, ali Srbija ne sme da dozvoli da prevladaju stavovi ekstremista koji su u prisustvu političkih ekstremista. Kad kaže političkih ekstremista, mislim na ekstremne političke ideje, političke rešenja. Dajte nam oružje.
A šta ćete sa tim oružjem da radite? A ko će da gine? Da li hoćete da Srbiju uvedete u rat sa NATO-om? Šta hoćete? Da li mislite da na taj način može srpski narod da opstane na Kosovu i Metohiji? Sećate se onih barikada i ostalo? Ginulo se. Je li budućnost srpskog naroda da bude u narednih 50 godina na barikadama? Primislite da smo dovoljno jaki uopšte kao srpski narod da možemo da uđemo u takav jedan sukob. Dakle, mi ćemo mirnim putem jačati položaj srpskog naroda, mirnim putem, korak po korak, jačati prisustvo države Srbije na Kosovu i Metohiji, dakle je proterana, ne našom voljom, i nećemo dozvoliti da niko tako ekstremnim razmišljanjem i nuđenjem pod navodima rešenja ugrozi bezbednost ni srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, ni države Srbije, a ni celokupnog srpskog naroda. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.